Dejan, kje si pa ti prišel? Da, vrlo dobro. Kje ste prišli? Prišli, evo, prišli. Ne, pita čovek odakle dolazimo. Da, pardon, gospodiček. Prihajamo iz Belgradov. Belgradao. Kako dolgo boste ostali? Pita koliko dugo. Koliko dugo smo zajedno? 7 godino. 7 letajo smo zajedno. Ne pita koliko smo ti i ja zajedno, prosim, nego pita koliko dugo ostajemo. Manjke teden dni. Da, 5-6 dni. Kam greš? Pogreši. Gde ideš? Gde ideš? Na Bled. Jezirjao. Vodaja. Unutra ribov. Plivajo. Imajo perajo. Na Triglav. Si poročen? Ja poročam, ne pijem, ja ne pušim, žena ne jurim. Ma pitajte čovjek da si oženjen, bre. Tamam poslao. Pojdi. Pojedeš. Prosim.